Ćao društvo, dorošli na Vodijovski channel. Evo, posle malo dužeg vremena snimamo klip. Danas idemo na jedno lepo mesto. U pitanju je Gornjak. To je između, da kažemo, Požarevca i Žagubice. Prođe se Ždrelo. Znaju naši sugrađeni iz ovog kraja. Idemo u jedan lepi restoran. Bio sam davno, ali sam čuo da je sad renoviran i da je u vrhunskom stanju. Hranu da ne spominjem, to ćemo vidjeti tek posle kad se završi klip, kad budemo večerali, pošto idemo, sad je već 20 do 7. Idemo sa društvom, idemo sa prijateljima, pa bre, javljam utiske. Idemo sa S3, nikako bre da snimimo recenziju njemu. Svi znate njegove specifikacije, nikako da završi na kanalu kao recenzija. Eto vidite ljudi, ja auto koje najviše vozim, recenziju nisam odradio. Bitno da je R32 tu. Idemo po moju curu da je pokupimo i njenu sestru, pa idemo da se nalazimo sa prijateljima i bit ćemo pravac Gornjaka. A da još prego što krenemo na put da komentarišem moje duge rukave, danas se zvanično otvorili bazeni, ljudi idu da se brčkaju, a ja duge rukavi. Čuli smo da će tamo da zahladni opasno, tamo je mnogo drugačije klima jer su planine okolo. Dobar je za svaki slučaj, normalno jaknu sam bio ponao. E sad idemo deo. Čekati. Danas sam ga prao, a već crno. Mnogo ima dobre kočice. Kao što sam nagovestio u klipu, ono što ocenjujemo moje zvukove automobila, imam obaveza, tako da slabije snimam, ali vremenom sve ćemo završiti, pa se vraćam aktivno na YouTube kanal. Evo drugari, sipali smo gorivo, nisam teo to da vam snimim, da vas davim, pošto svaki klip gledate kako se toči gorivo. A, kao tradicija, evo je moje ženčede. To je tradicija, da ja svaki dan po nju dođem. Nije, na puta pet je, nemoj da se lažemo. Onda mi je sim onako iskrivo. U ovaj digo pršinu. Pratimo prijatelje, pratimo svaju i zeta. Polagano stižemo. Malo ja da budem u kadru. Ljudi, vozimo, vidimo se tamo, uživajte u putu.
Nisam videla. Čudo nekako učin izgleda. Kako izgleda. Dobro što evo stigli smo, pa krećemo sa klopom. Uživajte. Evo ljudi, šta reći za ovu lepotu prirodu. Ko voli prirodu, ko voli dobru klopu, tamo i manastir Gornjak. Sada je kasno da obiđemo, ali verujte mi, svako koga uputi ovaj put neka svrati, a mi ćemo na kraju klipa javiti utiske od hrane, da li vredi. Ja sam ovdje bio kao mali. Kao maj? Mm-hmm. Šta kažeš, ljubav, za gledalce? Da dođete i vidite i vi. I normalno da uživate u klipu. A, znate šta treba da radite? Like, share, subscribe i uživajte. Ništa društvo, videli ste kako je prošao ovaj klip. Što se tiče naših utisaka, hrana je izvrsna, ambijent je izvrstan. Ko voli prirodu, voli malo hladnija mesta, idealno je da ode restoran Gornjak i da obiđe manastir Gornjak. Mi nismo mogli da obiđemo pošto je bilo već kasno, ali dobro, bit će druge prilike. Što se tiče hrane, hrana je fenomenalna. Cene su, pa da kažemo, nešto između jeftinog i skupog, ali dobro. Tako da ljudi, hvala vam, eto što ste pogledali klip, nadam se da ste uživali. Znate šta treba radite, like, share, subscribe i normalno zvonce za novi videoklip. Do sljedećeg klipa, ćao!